U toku emisije Pitanje gledalaca voditelj Milan Milošević postavio je pitanje Nenadu Macanoviću Bebici. Zašto Miljani oblačiš brushalter i praviš od nje običnog debila? To je kod nas normalno, mi smo tako navikli, mi uvek pomažemo jedno drugom, rekao je Bebica. On počinje da preteruje. Totalno hoće da je mobiliše i učini je zavisnom od njega. Kada nije mogla da hoda i kada je stvarno bila potrebna pomoć, nije i toliko pomagao. Svestan je vrlo svega, iako mi mislimo da nije. On sve to radi da bi od nje napravio debila i da bi totalno postala zavisna od njega. Ne zna više kako da je zadrži i to mu je trenutno jedini način, rekla je Sandra. Mi smo tako i kod kuće funkcionisali, pravdao se Bebica. Tako je bilo i kod kuće, on me oblači kupa, dobacivala je Miljana. Njoj je sad to zabavno, ali od sebe će napraviti totalnog idiota, dobacuje je Đedović.